po moji virtualni drugari u komentarima ste rekli, pitali kao da vam pričam malo o mom autu, o Vojcu ili o Yamahi. A mislim da će vam biti interesantno ako odemo na današnji sajam automobila i motora, pa tamo da vidimo šta ima od noviteta. Kupili smo kartu dnevnu za gradski prevoz, 290 dinara. Uložili smo za prevoz, ićemo gradskim prevozom. Evo ga nailazi i vidjet ćemo koliko košta karta na ulazu u sajam. I evo, stigli smo na Beogradski sajam. Idemo do biletarnice da vidimo koliko je karta za ulaz. Eno ga, tamo je ulaz preko puta, ali mi moramo ovim podzem. Ogroman red za kartu. Evo, kupili smo kartu. Tu smo uložili još 400 dinara i prevoz Bus Plus 290, znači 690 dinara smo uložili da bi snimili ovaj videoklip. Čujemo da je došlo dosta motorista sa svojim motorima. Evo, pribeležit ćemo neke interesantne. Idemo ka ulazu da pokažemo kartu, pa kreće priča. Znači, ko ima ovu narukvicu, može da prođe. Evo, odmah na ulazu, Mercedesov program. Nikakav. Cena prava sitnica. Evo ovde, ispred hale, gde su motori, imate poligon gde možete da testirate novi auto. Evo, braća Kinezi prodaju 156.000 dinara skuter. Ni hao. Ni hao. Električni skuteri. Ovo je pravo. U halu da vidimo šta ima da ponude od pravih motora. Na ulazu čeka nas američki prvi motorcikl Indian. Novi Indija. Sija kao zlat. Thank you.
pre nego što se odlučite za neki motor, treba izabrati kacigu. 900. Evo sad kako izgleda u 21. veku. Izaberete kacigu i motor, treba izabrati i jaku. A ima i dobrih čizama. Yamaha, moj najomiljeniji motor. E, ova Yamaha mi se sviđa. 308 evra na. Bara rođac. Thank you.
danas u drugoj hali. Ovde su malo jeftiniji automobili. Ovde su Fordetine, šljamotine. Košta ko kuća. Neka mala formula. Ovo je studij. Stvarno? Da, univerzitet u Beogradu. Čekaj. Naišao sam na jednu interesantnu formulu i saznajemo da je to studentska formula. Da, studentska formula. Da, našao sam univerzitet u Beogradu. Svaka čast. I možda nam nešto kažeš, ono, šta ste vi to projektovali? Formulu projektu samo studenti ima oko 50 članova. Pravite se radi na bazi pravila koje zade organizator takmičenja. A motor koji ste stavili? Motor je Yamaha R6. Aha, 6 kubika. Vi ste stavili motor od motorcikla i vi ste konstruisali ovu šasiju? Da, da. Sve što vidite da smo mi dizajnirali i pravili. Ovo ste vi nešto od karbona, a? Svaka čast. A čekaj, jel, ne, ovaj, vi ste to kao pilot projekat napravili? Ne, ovo je od 2012. možda vidjeti kako se formalno razvijamo od 2012. godine, a sve do 2018. godine. To je naša formula, u Srbiji. Pa je li ima neko da je zainteresovan ono za fabričku proizvodnju? Ne, niko. Kako niko, vi smo zainteresovan? Pa mi jesmo. Pa i ja sam zainteresovan. Malo da uživam u formuli. E, baš mi je drago što sam na vas naišao, ovi tamo uopšte mi se ne sviđaju moderni automobili. A čekaj, je li ovo ono fora kao u pobesnelom Maxu, neki nitro ono, a? Ne, ne, to je 200 bara. Vazduh pod pritiskom, da? Koji nam služi da, pošto evo smo to ciklo motora, ovo je kick overa, da se menjaju brzine. Jer i menja samo na volanu. Aha, ono touch screen. U stvari, kako, nije touch screen, lupio sam, nego... Kako zove ono kad pritiskam? Sekvencija. E. Viš ti kako ste vi to lepo smislili. Šteta što zastava Kragujevac ovo nije preuzeo. A znači, uglavnom ove spone, ovo ono, to je sve nešto od motora, Yamahe. Ne, ništa se motora nije. A ovo, od čega ste ovo iskopali? To su amortizeri koji su baš za sporno spodne. A kažite mi, ovaj, kako se snalazite za te delove i agregate? Pa, agregat sam i kupamo. To što ono, polovan prodaje ljudi, pa to kupamo. A za izradu nalazimo same firme koje opošte da radi sada delove. E, svaka vam čast, nadam se da ćete da ono, da vaš glas čuju neki tajkuni, pa da ulože u vas pare, ono, pogled formulu.
Za polaganje vozački ispit skroz real. Možda mi kažeš šta je ovo, plava ptica i vlata sam autičnjima kad sam bio mali. Ne, ovo je orehovi. Do duše, igračko. Ovo pravi, ali nije avion, nešto ono između aviona i automobila. Ali možda se otvori ovo kružavče. Mislim da imamo kako unutra Mercedes prvo pa muško. Thank you.
Bond, James Bond. Bonnie and Clyde. Da se podičem da ja poznajem nekoga na sajmu automobila. Slušaj, da ti kažem nešto, ne moraš da se dičiš. Ali poznajem vlasnika oldtimer, sad ću mi da ga snimim. Ako nema oldtimera, slabije od sajam automobila, nešto nije ni dužno. Znaš šta, kaj je ovaj, jedan naš zapad u dobu člaka firma, koja je izložena na ovaj automobil, i kad bi jedan najdefiniraniji u svojoj produkciji. Inače, da ti izreklamiram, znači, kad dođete na sajam automobila, javite se Tediju, dobit ćete kalendar oldtimera za 2019. godinu, kažite da ste subscriber i virtualni drugar Baja, samo sam vam ga kažem.